idemo mi do Niša gde uveliko traje novogodišnje kićenje, možda to i ne bi zapravo bilo čudno s obzirom da je decembar, da u prazničnom zanosu nije nestala spomen česma Stevanu Sremcu. Na trgu koji nosi upravo ime pisca, kome je Niš i bio inspiracija za stvaralaštvo, nalazi se naša Marija Marinković. I Marija, molim te, reci nam šta se desilo sa česmom posvećenom Sremcu. Da, kao što možete da vidite, da se ovdje nalazi najfotografisaniji meseci. Išu ovde kraj spomenika Sremcu, Talči i naravno Čarepi. I to ne bi bilo ništa čudno, oni u normalnim okolnostima svakodnevno su okrenuti i gledaju ka spomen česmi posvećenoj Stevanu Sremcu. Sad, šta se u međuvremenu dogodilo? Grad se uveliko kiti, kao što sam i sama najavila, ali je jedna delka dospela upravo preko česme. Oni koji su vidjeli koji baš ne pamte dobro ovaj plato, nego možda ni registrovali da se pod ovom delkom, zaista velikom delkom, nalazi spomen česma Sremcu. Zbog toga su se društvene mreže zaista urkale. Mi sada ne možemo da saznamo tako bi ovu tipu situaciju komentarisali niti Sremac, niti Talča, da li bi možda Čapa zalajao to. Samo da pretpostavljamo, ali šta misli Nišlijek o ovoj situaciji, poslušajmo u anketu. Ne slažem se sa tim. Mogli su i na drugo mesto. Ne znam, nisam bila u centru tamo, pa tako ne znam da li ima tamo. Ali mislim da su tamo trebali bolje da je postave ako već nema neka jelka. Tamo bi više priličilo nego ovde. Problem jeste, ali nekima će se dopasti, nekima neće i sad treba naći neku sredinu. Ne odobravam to, ali to je to. Da ne pretvorimo sa samo lošim ovako komentarima. Pa mesto je adekvatno, ali ne bi bilo, nije pametno da se pokrije jedno zdanje, jedno nešto što nas čini pravim Niš. Česma mora se vidi ovo, to je znak raspoznavanja grada Niša, Kalče, ovo, to su ti spomenici. Lepo ovako izgleda, ali mesto mu nije tu, mislim, ima lepo postolje, jelke izgledati. A da li je tu, ne znam, tu im kao sredina pa naše najbolje mesto. Nesta Sremac u ovom prazničnom zanosu, ali ne brinite Nišlije, ako je suditi po informacijama koje imamo, vratit će se brzo odmah posle praznika.